Miloš, ono što je dobro i što je dobar primjer, to je da se fudbaleri vraćaju u klub na onaj način koji je jako bitan, da odlučuju, da se pitaju, da ih ima, da daju predloge, što je jako bitno, od čega posljednjih godina nije bilo. Ti si izabran za člana uprave, bio si kapiten, završio fakultet, dobar si trener, dakle kompletna ličnost koja može radu ovog novog rukovodstva da pomogne. Jeste, ovom prilikom bih se zahvalio predsjedniku Bratislavu Ćiriću na pozivu. Zahvalio bih se članovima Skupštine što su jednoglasno glasali za člana upravnog odbora. I meni je izuzetno drago kad sam se čuo sa predsjednikom i kada mi je ponudio da uđemo u upravnom odboru. Nisam se iskreno dvoumio ni jednog trenutka jer ja sam ceo život tu u klubu. Bio sam kao igrač, kapiten radničkog. Prošao sam Od mlađe pionira. kategorije, tako i od pionira. Tu sam radio kao trener mlađe kategorije unazad 2 godine. Tako da mi je izuzetno drago što se predsednik sjetio da me pozove i rado sam to prihvatio. Kažem, opet nisam se dvoumio ni jednog trenutka. Izuzetno mi je čast što sam u upravnom odboru radničkog i sviđa mi se ideja Bratislava Ćirića da se napravi jedan ozbiljan upravni odbor, ozbiljni članovi. I da naravno svi svojim odlukama radimo samo za dobrobit kluba. Tref je malo pre rekao da će akcenat biti. Svi se zaklinju u to, pa zaborave. Ali tvoje prisustvo mi je neka garancija da će akcenat biti na mlađe selekcije. Tako, ja sam radio u mlađim kategorijama radničkog sa početnicima i sa petlićima. Sin od predsednika Bratislava Ćirića je takođe bio kod mene, tačno da znamo gde je problem u mlađim Da. kategorijama i nadamo se da ćemo to da ispravimo, da dignemo nam jedan viši nivo i da ćemo u tim mlađim kategorijama da radnički stvara igrača da dođu do prvog tima što više i to je jedan od ciljeva današnje I uprave. tebi kao i ostalima, dobro zdravlje, naravno sreću, a tebi posebno što više dece u radničkom. Hvala.